čega da počnem? O, smislila sam! Trebaju mi ovi šareni cevi. Stavit ću ih na krov, ovako. Wow, ispalo je tako lepo. Šaljem vazdušni poljubac. Super! Ej, a šta to ti radiš? Ja sam spremna za ukrašavanje kuće. Isto ću početi od krova, ali ukrasit ću ga lancima. O, da. Obožavam sve drsko i brutalno. A umjesto poljupca ću staviti lobanju. Jeste se uplašile? Haha, odlično. Ozbiljno? Dobro. A vidi kako lepe prozore imam. Što? A ja imam crne prozore. One su bolje. E, pa nisu. Dobro, šta još da dodam? A, tačno. Uzet ću svoju lepu paletu sa senkama. Sad ću obojiti svoje zidovi. Divno. Sad imam pravu dugu. Ajuj. To je bilo zabavno. Wow, moja soba izgleda magično. Ali to nije sve. Stavit ću lep tepih unutra. Pored ću staviti mekanu fotelju, roza stočić u obliku srca i ukrasit ću sve detaljima. Wow! A ja ću koristiti slepe miševe za ukras. O, da. Pogledaj kako lepo izgledaju na ljubičastom zidu. Ali to nije sve. Stavit ću na zid svoju narukvicu sa šiljcima. O, da. To izgleda baš brutalno. Gotovo. Zatim mi treba kauč sa paučinom. Stočić sa lobanjom. Ovu policu. Malo detalja. I lep tepih. Obavezno mora biti crne boje. Ova boja je najlepša. O, da. O, čekajte, imam žvaku. To je dobra ideja. Da. Okačit ću na zid sliku Wednesday. Usput. Da li se njoj sviđa moja soba? Sigurno jeste. Odlično. Baš mi je drago što si zadovoljna. Uj, bolje da se vratim u svoju lepu kućicu. Tvoja je grozna. Dakle, gledajte. U ćošak ću staviti aparat sa ukusnim bombonama. I dodat ću slatke medvediće. Ali šta još da dodam? O, imam ideju. Mislim da ovdje ne treba duga. A bolje će izgledati u mojoj sobi. Okačit ću je na zid, ovako. I stavit ću ovdje svoju lutkicu. Enid, jel ti se sviđa naša soba? Hoćeš možda da pojedeš nešto? Imam bombone za tebe. Posluži se, draga. Izvoli, prijatno. Thank you. Moja Enid je zadovoljna, a znači da sam i ja zadovoljna. Dakle, devojke. Prvi sprat je spreman, to je dobro. Hajde da vidimo kako ste ga ukrasili. Wow, svaka vam čast. Idemo dalje. Dakle, ja ću koristiti crni namještaj za moju kuhinju. Dakle, police ću ukrasiti lobanjama. Obožavam ih. Izgledaju tako jezivo, a i moderno. A pored ću okačiti pravi kovčeg. Šalim se, to je isto polica. Dakle, treba nam stočić, stolice i pribor za jelo. O, da, divno. Ali to još nije sve. Na zid ću okačiti stari sat. Još malo detalja. I to je to. O, čekajte, ko je to? O, slepi miš. Da, to je kod nas, hajde dođi. Wednesday došla ti drugarica u posetu. Hajde, uživajte, devojke. A ja ću popiti malo kole.
Dobro sam poradila, super. Jao, kakav užas! Ova kuhinja je grozna! Ne odgovara nam! Treba nam nova kuhinja! Da, ova će izgledati super! A na roze ormarićima ću nacrtati nešto. Aha, tako je. Još malo. Kakva lepota, odlično ide. A nisam žaba išla u umetničku školu. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Tako je, koristit ću različite boje. Žutu, crvenu i plavu. Odlično je spalo. Pogledajte kako lepu i slatku kuhinju imam. Stavit ću je ovde. Aha, tu ću staviti šareni zid. Odlično. I stavit ću malo detalja. Preslatko. Obavezno nam treba sto, stolice i hrana. I nikako ne smem zaboraviti na macu. Pogledajte kako je slatka. To je najbolja prijateljica moje Enid. Potpuno sam zaboravila. Imam roze zvučnik. Moja Enid obožava da sluša muziku. Pogledajte kako dobro pleše. Da, ta muzika je prelepa. Da, hajde svi da plešemo. Devojke, vaše kuhinje su prelepe. A šta je kod Wednesday? Ona pije čaj sa svojom drugaricom. A Enid se zabavlja sa macom. Super. Britney, hvataj. Ne, pauk. Plašim se paukova. Što? On nije pravi? Tina, kako si mogla? To nije smešno. Opa. Paučina. Da, to mi treba. Ovo će biti moja zavesa. Super. I odmah ću staviti tepih. Da, divno. A šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati ovakve zavese sa perlama. Baš su slatke, jel da? Kačit ću ih ovde. Lepota. Ali to još nije sve. Stavit ću lepe nalepnice na pod. Ovo će biti naš tepih. Wow, kako sve sjaji, super. Šta to radiš ovde? Sad čekaj malo. Eto ti, izvoli. Nemoj više dolaziti ovde. Jako si smešna. Moja obrva. Šta? Moram da je vratim na mesto. Odmah. Tako je. Jao, sad ću te naučiti pameti, pazi se. Tačno, tapete, to je dobra ideja. U trećoj sobi ću okačiti jednoroge i duge. Kako slatko. To će biti najslađa soba. Baš sam zadovoljna. A ovde ću okačiti odeću moje lutke. A tu će biti krevet sa slatkim jastukama. A tu će biti košić za šminkanje. Da, ispalo je baš slatko. Pogledaj, jel ti se sviđa? Ja tebe mnogo volim, Enid. Ajde, lezi, odmori se malo. Baci kocku. Drago mi je što si srećna. A šta to Tina radi? Moja soba je spremna, jel ti jasno? Ja sam brža. Pa šta? Ali zato moja soba će biti bolja. Vidjet ćeš. Dakle, prvo ću staviti crni krevet sa mesecom. Da. Dodat ću malo detalja. I obavezno treba lampica. Da. Odozgo će biti lustere. I violina. Da, Wednesday. Ova soba je za tebe. Jel ti se sviđa? Hajde, odsviraj mi nešto. Da, ti si najbolja u tome. Svaka ti čast. Vidi, Britney, šta moja lutka može, jel ti jasno? Pa šta? Moja kuća je divna. I moje isto. Konačno smo završili. Da? Dakle, da vidimo. Kuća za Wednesday je spremna.
Ispala je strašno lepa. Oh. Ali, ni kuća, ni ništa loša. Tina, tvoja lutka se smorila. Aj, Britninoj lutki je dosadno. Devojke, možda je bolje da ih upoznate, šta mislite? O, da, sada mogu da se igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Čekajte, šta ste to još smislili? Hoćete da podelite svoje slatkiše? To je baš slatko. Dakle, neka su vaše lutke i kuće jako različite, ali svakako možete da se provodite zajedno. Tako mi je drago što ste se sprijateljili. Kako lepo miriše, da vidimo šta je tamo. O, to je pizza, to. Uzimajte kartice. Ja nemam ništa, kakva šteta. A ja ću da jedem pizzu, to. A ja ću da ližem. Cool. Hajde da se zamenimo. A za pare? Dobro, pristajem. Danji. Izgleda da ne smemo da radimo tako. Da, vrati pare. Ups, nestale su, izvini. Dobro, dok se vi svađate, ja ću liznuti picu. Jedva čekam. Kako ukusno. Da, njam, njam, njam. Čekajte, gde su nestale kobasice? Našla sam jednu. Mike, sad je tvoj red, izvoli. Znaš, nisam gladan. Wednesday, hoćeš? Više neću. Jao, kako odvratno. Neću da jedem to, fuj, fuj, fuj. Odvratno. O, Wednesday, evo tvojih para, našao sam. Ojoj, šta je ovo? Nit, hoćeš? Da, vrlo rado, daj mi to. Ukusno. Da, vidimo. O ne, to je bodljikavi kaktus. O ne, ne želim da ga ližem. To. O ja? O ne, moram da ga jedem. Wednesday, počni. Dobro. Ajoj, kako boli. Imam ideju. Drugari, pogledajte šta je tamo. Vreme je za prank sa lažnim jezikom. Učinilo mi se. Dakle, sad ću polizati kaktus. Mamice, kako to radiš? Jesi dobro? Da, samo moram izvaditi sve iglice. Ne mogu da gledam to. Jadna ona, kako to radi? Poverovali su. Ko je sledeći? Ne izgleda da sam ja na redu. Znate, dobila sam ideju. Mogu iščupati sve bodlje uz pomoć pincete. Da, to je genijalna ideja. Super! O ne, rastu mi dlake u nosu, a moram i njih iščupati. Kako boli. Uj, ti više nisi moj kraš. Oh, man! Odvratno. Ups, ispala ružno, ali dobro. Zato sada mogu mirno da zagrizem svoj kaktus. O ne, on je odvratan, fuj. Izvinjavam se. A šta to tako smrdi? To nije od mene. Da vidimo. O ne, to je smrdljiva sirova riba, fuj. Nemam sreće. Neću da jedem, nema šanse. Ja ne radim ništa. Odmaram. Dakle, moram polizati ribu, jel da? Ma to nije ništa. Gotovo. Rekao sam da neću to da jedem. Da, nije u redu, moraš. Što si takva? Ups, ispustio sam. I jedi to. Dobro, nemojte da se derete. O ne, sad je još i prljava i u nečijoj kosi, fuj. Sad ću povratiti, uopšte ne želim da je grizem. Povraća mi se, fuj. Uradio sam to, dajte meni kantu. Wednesday, hajde sa nama, otvaramo.
Wow, dobili smo slatku krofnu. Cool. A sad ću da promešam kartice. Izvolite. Ja jedem. Ja nemam ništa tužno. Da, ja ću da ližam krofnu. Dođi kod mene, moja mala. O, ideja. Kako vam se sviđa moja nova šminka, jeli? To je preukusno. O, sad ću sve da poližam. Predobro. Pravi užitak. Cool. Hej, ti, lakše malo. Dobro, izvoli. O ne, ova krof ne sva u pljuvački, Enid. Treba da je obrišem. Odvratno. You. Baš ti hvala. Izvini, nisam htjela. Znate, ova krofna nije loša. Hoćeš, Mike? O, baš ti hvala. Sad ću umotati i staviti u svoj kontejner. Poješ ću kasnije kad budem gladan. Dakle, evo mog kontejnera. Baš je sladak, jel da? Mama mi ga je poklonila. Eto, možemo nastaviti. Ajoj, on nije normalan. Šta je tamo? Wow, kako lepa lizalica. Okay. Skloni ruke, prvo kartice. Ja ću da ližem, odlično. Ja ću da grizem, cool. Ja nemam ništa, šteta. Ja počinjem. Kako je teška, ne mogu da je podignem. Ne mogu. Dobro, možda će magija pomoći. Ne, ni to ne pomaže. Kako smiješno. Kako sam mogla da zaboravim na moj napitak supermoći? Da, sada mogu sve. Osjećam nalet snage. Sad sam mnogo jaka. Pogledajte mi mišiće. Mamice, plašim se. Tako i treba. O, da. Lizalica je prelepa. Hej, stani! Ostavi meni! Da, baš ukusno. Zadovoljan sam. Cool. Da, vidimo šta smo dobili. To je kola. Uzmite kartice. Ja nemam ništa. Ja ću da jedem. Ja ću da ližem, super. Dakle, ja sam prva. Daj mi to. Sad ću otvoriti i probati. A zašto kola ne curi? Sve je jasno. To je žele. Gledajte. Neverovatno. To je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Stani, ostavi meni. Hej, dosta. Sad je moj red. Ajoj, zamalo nisam ostao bez hrane. Enid, bila si u pravu. To je zaista ukusno. Da. Enid, ne smetaj mi. Daj meni. Ne, hoću da pojedem do kraja. Eto, nema više. Kakva šteta. Ostalo je još malo na dnu. Šta se desilo? Moj jezik. Zaglavio mi se, šta da radim? Drugari, hoćete mi pomoći? Hajde, Wednesday, vuci! Ups. Sve je u redu. A što me tako gledate? Tvoj jezik, on je... Mamice! Treba ga uviti. Gotovo, tako bolje. Mogu li ja da dignem poklopac? Ne, ja ću. O ne, to je buba švaba, zatvaraj brzo, hajde! Ja nemam ništa, šteta. Da ližam buba švabu, jeste li poludeli? Samo mi nemojte reći da... Drži se, sve u redu. Hajde, Mike, ti počinješ. O ne, kako je strašna i odvratna. Čak je i držati strašno. Fuj.
Ne mogu više. Enid, hajde. Gde je nestala buba švaba? O ne, ne pomere se, buba švaba ti na glavi. Spasite me! Da li je već stišla? Recite mi da je otišla. Ne boj se, mala. Neću im dozvoliti da te pojedu. Hajde, beži odavde. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super! Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. Crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Ne znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Oh. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. Izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći.
Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire, izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Okay. Dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. A vreme da se pobrineš za svoj, jelo Mija? Okej. Smrznute nagjece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam teglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvore. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako je jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.